svéčeho. Generalno mi se sviđa stop motion zato što je sve i dalje mehanički, sve i dalje ručno, znaš, tako. Zato mi je mnogo draži nego 3D animacija. Ti učestvuješ u njegovom stvaranju od samog početka, ti ga kreiraš, dizajniraš, osmišljavaš i na kraju ga i udahnjuješ mu život. Ja sam zadužena uglavnom za scenografiju. Ovo je primer probne scenografije. Da bi uopšte krenulo sa izradom scenografije, potrebno je da se prvo odrade neke skice, kao što su one, na primer, s polja, kako će da izgleda koliba. Da bi lutkica se napravila, ona mora da u osnovi ima čelični skelet koji je jako pomerljiv i koji ima savitljivost globove. Ovo su zglobovi i one se prave od metala, ali za to treba posebna tehnika i posebno znanje koje se stiče. Za jedan ovakav skelet potrebno je 2 do 3 dana da bi on na kraju funkcionisao i mrdao se. Onda se kasnije na njega vaja telo koje ima različite oblike, može biti debelo, može biti mršavo, kako god nam karakter izgleda. Poslednje 2 godine se aktivno bavim pravljenjem svog autorskog animiranog filma, stop motion animacije. Ovo su mi prve verzije glavnog karaktera koje su dosta stilizovanije i karikaturalnije od toga da bi već druga verzija bila malo zaobljenije, malo manje stilizovana i na kraju treća, četvrta, peta verzija je finalna kad sam došao do krajnjeg izgleda glavnog karaktera. Ja se već duže vreme inače bavim specijalnim efektima, radio sam na dosta naših filmova, kao što su Sveti Georgije, Zona mrtvih, srpski film, Neprijatelj. Ovo je moj omaž totalnom opozivu. Razmišljam puno o priznanjima, ali bih volao i uživao u tome da se ljudima dopadne ono što ja radim. Meso se prži, nešto se lepo kuva, a nama su tu naši sledeći gosti. Ja ću vam samo prvo predstaviti. Dakle, Nenad Gajić, majstor za maske i specijalne efekte. I Katarina Bugarski, takođe masker, je li tako? Da, takođe masker i scenograf. I scenograf. Tako je, dobar dan, dobrodošli. Evo ovako, ajde nam prvo vas dvoje objasnite šta vi to zapravo radite. Pa, radimo svašta u stvari. Bavimo se izradom specijalnih efekata za filmove, za pozorište, za sve potrebe za televiziju, a pored toga u poslednje vreme se bavimo i animacijom, to jest pravljanjem, izradom animiranih filmova stop motion tehnike. To je tehnika preko lutkica pomerljivi koje se fotografišu i onda se dobija tako pokret. Tehnika se zove lutka animacija, zato što se radi sa lutkom. I uglavnom, za sada radimo na svom ličnom projektu, na našem zajedničkom projektu, ali uleteli smo i u neku priču sa nekim stranim produkcijama, tako da sad radimo za neku animiranu, švedsku animiranu seriju i tako da smo... A kako ste vi sve ovo naučili? Jer postoji neka škola kod nas ili u inostranstvu? Ne, zapravo ne postoji nikako... Ovo hobi? Pa i... Kako se zarađuje? Nije vrsta hobija za mene lično, zato što ja ovo shvatam kao profesor i time se bavim već
5-6 godina, tako da, ali škole ne postoje, niko od nas u svetu su jako ograničene, u suštini se sve svodi na neko lično iskustvo, na istraživanje i na lični entuzijazam, zapravo. Katarina, šta je najvažnije za ovaj posao? Najvažnije je za ovaj posao da, kao prvo, najbitnije je da se upoznamo dosta sa materijalima, kojih jako slabo, na primjer, ima kod nas. Kako onda nabavljate te materijale? Pa te materijale smo prvo nabavljali iz inostranstva, a sad tek od možda pre jedno par meseci postoje i kod nas, tako, znači dosta smo se informisali i preko interneta i preko različitih tutoriala, znači nismo imali ovde konkretno da učimo od nekoga. Iako je bitno znati dosta tih stvari i oko materijala i oko animacije. A po profesiji ste zapravo šta, pošto kažete da ovo se nigde ne uči? Šta ste vas dvoje? Ona je po profesiji arhitekta, ja sam grafički dizajner, mada se dizajnom iskreno ne bavim, jer me to, prosto sam u drugoj sferi i tu sam se pronašao. Zapravo ja sam htio da budem slikar, pa sam posle sasvim da... Tako radiš nešto je vezano za umetnost, je li tako? Da, koliko je zapravo potrebno strpljenja za jednu ovakvu masku, jer... Šta je ovo? Od ovo smo videli i u prilogu. Evo sad opet gledamo kako radite, je li tako? To je inače, to su karakteri za taj naš zajednički projekat, koji još nismo završili, to je taj naš animirani film, kratkometražni, a ovo što sada vidimo su karakteri za tu švedsku animiranu seriju za koju isto trenutno radimo. I koliko vam je potrebno vremena da napravite jednu ovakvu masku? Pa potrebno je dosta vremena, nekoliko nedelje u pitanju, zato što proces je sam jako dugačak i dugotrajan, jer treba od skeleta da se prvo napravi skelet pokretni, pa onda da se sve to izvaja, iskalupira, izliva. Mislim, prosto ima mnogo segmenta, tako da je dugotrajan proces. Ali možete vi da napravite dvojnika? Naravno, da. Mogu ja da izgledam kao kaća, na primjer? Napravite me na kaću, tako idem u grad. Da se provede. Da li možda možete da napravite na osnovu fotografije, ne znam, da ljudi kontaktiraju za neki poklon ili tako? Da, naravno. Mislim, može sve, samo zavisno od, mislim, koliko će to... Ako je dovoljno dobra fotografija, ako ima iz dovoljno uglova, može da se napravi da izgleda identično. Totalno. Dobro, možda... Jesu vas kontaktirali neki zaštićeni svedoci? Imali smo neke nepristane ponude, ali smo ih odbijali. Nepristane ponude. Dobro, možda nekim gledaocima još uvek nije potpuno jasno što vi to radite. Ajde nam recite šta ste do sad sve radili što se tiče filmova kod nas. Pa eto, ja mislim da ćemo onda baš biti jasni. Pa, na primjer, od ovih bitnih filmova gde smo radili dosta stvari, dosta efekata i maski, Sveti Georgij je naravno jedan od najvećih izazova, gde smo radili oko 30-ak hiperrealističnih lutaka u prirodnoj veličini vojnika koji su ležali na bojištima i koji su služili da zamene prave ljude. I radili smo na Zoni mrtvih, to je prvi srpski zombi film, tako su ga zvaničili. Radili smo preko 100 maski zombije, mrtvaca, razne efekte. Radili smo na filmu Neprijate, radili smo na Život, smrt, porno bande i na Montevideo. Da, na Montevideo. Šta ste radili na Montevideo? Branislavu Lečiću smo radili nos. Videli ste iz priloga. Da. U prilogu. I A koliko je vremena potrebno da se napravi nos? Pa zato to je najkraće vreme, zato što to se samo uzme odlivak lica, glumce i onda se izvaja, kalupira. Pa zato treba par dana. Ali postoji neka maska koju biste želili da napravite, a prosto ne možete ili niste trenutno? Pa naravno, mislim ja sam... Trenutno niste u mogućnosti. Da, veliki fan, da tako kažem, horror filma još od malena, tako da, mislim, to me je u suštini usmerilo na neki način i na ovaj poziv, tako da vole bi da, na primjer, radim neki kompletan make-up ili masku, na primjer, vukodlak ili neko čudovište, što kod nas nismo još imali u filmovima tako. A šta znači nepristojne ponude? Meni zato jako interesuje. To me više interesuje od Lekinog nosa. Ajde, ako će da nam kažu, slobodno. Mislim, na njima je da kažu, ali hoće da kažu. Prosto tražili su neki
da se maskiraju neki. Pa malo pre kao što ste naveli, na primjer, da biste želeli. Ima veze sa Haškim tribunalom? Ne. Nema. Ili ima veze sa, jel ima veze sa onako na ivici zakona i to? Pa ja nisam htio da ispitujem i nisam htio da... Znači, tražili su ljudi da se maskiraju. Oni su potpuno, znači, u neznanju. A koliko je... Vi znate te ljude? Mislim, kad su... Ili znate ko su? Ne, ne. Nismo htjeli uopšte da saznajem. E, vas dvoji još uvek radite zajedno? Deluje dobro odluku. U poslednjih tri godine radite. Poslednje tri godine. Ali isplatljiv posao? Pa kako kad, prosto. Mislim, ja na to ne gledam tako. Meni je ovo profesija, ja ovo volim i meni je zadovoljstvo. Tako da ja nalazim u svakom... U svemu isplativost. Naravno. I samo da te pitam, šta je ono što najčešće traži za pozorište? Pa dobro, to je dosta ograničeno po pitanju efekata, jer nije isto kao na filmu, jer na filmu se to zahteva da se radi u određenom kadru i to se sve maskira da bi delalo. A što smo radili u pozorištu, zanimljivo onako kao efekat je u Harold i Maude, na primjer, smo radili veštačku ruku i tako neke... A bi mogli Miki da napravite Jamie Olivera? Da sad sutra kuva kao Jamie, ali da čuti. Mislim, onda ga je dovoljno. Možda uznapredujete toliko da možete i glas da napravite drugačije. Da, možete. Dobro, vrlo zanimljiv, kreativan posao radite. Hvala vam što ste bili naši gosti. Želim vam puno uspeha u daljem radu. Možda se negde sretnemo i na nekom projektu. Hvala puno. E, a sada ide deo kada se igramo sa Tanjom. Za danas je...